Dobroveče, gledate emisiju Gost urednik. Ja sam odrastao u jednom od najlepših gradova u Srbiji, u Čačku. Čačak je prepoznatljiv po mnogim stvarima, ali možda je najprepoznatljiviji po košarci. Taj grad je izbacio neka od najvećih imena jugoslovenske i evropske košarke. Možemo reći da košarkaški duh Radmila Mišovića, Kićanovića i Željka Obradovića i dalje lebdi nad tim gradom i privlači mlade generacije da se bave upravo tim sportom. Prava je retkost da neki mladi čovek se ne bavi košarkom u Čačku ili nije zainteresovan za košarku. Upravo moja generacija, 82. 83. skoro je cela trenirala košarku. Kao dečaci, dok smo odlazili na treninge, igrali na terenima pored Morave, svi smo mi maštali da jednog dana naše ime bude na spisku za reprezentaciju tada Jugoslavije ili Srbije i Crne Gore. Međutim, samo jedan dečak iz cele naše generacije je ispunio taj san. Čovek koji je ispunio svoj dečački san i koji nastavlja da ispunjava mnoge dečačke snove, danas je gost televizije Hram, Marko Marinović. Malina, dobrodošao na našu televiziju. Hvala na pozivu i hvala na lepim rečima. Marko, ti si 2006. godine igrao u reprezentaciji Srbije i Crne Gore na svetskom prvenstvu u Japanu. Kažem, svi smo mi maštali da dođemo do tih visina, ali jedino je tebi uspelo, da kažem, u te dve generacije među stotine dečaka iz Čačka. Možeš li nešto da nam kažeš o tom iskustvu u reprezentaciji? Pa, kako smo mi odrastali? Mi smo odrastali uz Sašu Đorđevića, uz Sašu Danilovića, Rebraču, da nekoga ne preskočim. Uz naše uspehe 95. od 95. uz trenera Željka Obradovića, Dušana Ivkovića, svi smo maštali da se pojavimo nekad na balkonu ili u suštini da obučemo jednom taj dres. Ja sam svoj san ostvario mukotrpno, mislim, tvrdoglavim, kako se zove, radom. Sam zaigrao na svetskom prvenstvu u Japanu 2006. Možda to svetsko prvenstvo nije bilo toliko propraćeno, su utakmice bile u nekim ranim jutarnjim... Mi smo čak i dobili neku posebnu pozivnicu, to je bilo presedan za nas, jel? Jeste. Mi nismo se plasirali, nego smo dobili wild card da se... Šakota vodi. Jer je to bilo posle onog debakla u Novom Sadu, ja mislim. Da, da. Tako da smo dobili taj wild card i otišli smo u totalno promenjenom timu, otišli na svetsko prvenstvo u Japan. Gdje smo izgubili u osmini finala od kasnije prvaka Španije, koja je u tom trenutku započela tu eru sa generacijom 1980. sa Gasolom, Navarom, gdje su i dan danas ti igrači igraju. Oni su bili svjetski juniorski prvaci, pa su samo nastavili taj niz uspeha i vladali posle Evropom i sve. To je prva svetska titula Španije i nekako u osmini finala su dobili nas. Ali ja mislim da ste vi izgubili, nažalost, od Francuske i od Argentine pre Španije. Mi smo izgubili. Imali smo nekoliko teških poraza. Izgubili smo i od Nigerije. Iako je, kako se zove u tom trenutku, mislim, svi su nas omalovažavali jer izgubiš od Nigerije, to je nemoguće, ali u Nigeriji su igrali svi igrači sa koleđa i u stvari to su američki igrači nigerijskog porekla, ali nebitno. Izgubili smo od Argentine i od Francuske bukvalno u posljednjim sekundama, plasirali smo se u osminu finala i mislim da, ja sam izvlačio taj statistički podatak, da smo mi sa najmanjom razlikom izgubili u tom knockout fazi. Jer su Španci toliko dominantni bili da su na kraju, ja mislim, Grke pobedili u finalu tipa 20 razlike, mi smo izgubili 15. Mi nismo imali uopšte slabu reprezentaciju, igrao si ti, Miličić, Rakočević. Pa dobro, ja sam bio tu, nisam bio jedan od glavnih igrača, meni je bilo drago što sam bio deo svega toga. Imali smo, to je bila smena generacije od tih starijih igrača, imali smo samo Rakočevića. Bili su Vule Avdalović, bio je Goran Nikolić, bio je Aškrabić, bio je Miličić, Kosta Perović i tako dalje. Uroš Tripković je bio. Naš Čačan. Da, bilo nas je totalno neka nova generacija. Nismo bili loši u pripremnom periodu. Sjećam se da smo pobedili i Grke koji su, ja mislim, bili drugi. Vice šampioni Evrope. Pobedili smo i njih, Italijane, ali opet jedno veliko iskustvo i za mene i za sve te igrače. Da se vratimo na početak, rekao si malo pre teškim i tvrdoglavim radom,
Čehov, veliki pisac, kaže da je rad etička kategorija. Po njegovom mišljenju, biti lenj znači biti loš čovek. Ti si ono... Slažem se. Slažeš se. Prepoznatljiv si po tom tvrdoglavom radu i po toj marljivosti. Kada si krenuo, dakle, da igraš u borcu, bio si prepoznatljiv po tome. Znači, rad ili talenat. Šta je tu sada? Pa, malo pre smo ti pomenuli, ispred mene su bili, kada sam počeo da se bavim, jer pošto sam ja trenirao fudbal do 8. razreda i uporedo trenirao i košarku, uvek su ispred mene bili snažniji, jači momci, u tom trenutku možda i talentovaniji, ali ja se nikad nisam predavao i nikad nisam rekao ne i nikad nisam dozvolio da neko kaže da je neko bolji od mene. Tako da, Odakle si izvlačio tu motivaciju? Je li to prosto urođena osobina ili si izgradio? Pa ne znam kako to da objasnim. Takav si, jel? Takav sam, možda i nasledno malo. Ne predajem se nikada, znači, i mnogo je teško sa ovom visinom, jel, postati košarkaš i postati reprezentativac, jer da se ne lažemo, svi smo probali, svi su htjeli da se bave košarkom, pogotovo u tom periodu, jer je to bila u tom trenutku ekspanzija, kao što se ja nadam da će sad od ove godine biti, pošto smo pokazali u tim individualnim priznanjima da smo dominantni u svetu, ne samo u Evropi. Tako da se ja nadam da će opet zaživjeti, da ćemo opet gledati decu na terenima i da će... Mislim, ja znam da se vreme promenilo i da je sad skroz drugačije, ali opet mislim da će ovo biti neka inicijalna kapisla za veći, kako da kažem, da će više dece izaći napolje i da će više provoditi vremena napolje igrajući basket. Što je u stvari, što je najbitnije, jel tako? A samim tim i naša košarkaška budućnost će biti zagarantovana. Ali kada doživiš poraz, evo, pričao si malo pre poraz u reprezentaciji, doživljavao si, ja ću nešto kasnije o tome još reći, ali doživljavao si neke poraze. Odakle ti vučeš motivaciju da se podigneš? Znači, ti se trudiš i doživiš poraz. Kako se podižeš? Pa, iskreno, mnogo je teško, ali u svakom porazu, svaki poraz je lekcija, jel? Tako gledaš na poraz? Tako gledam, da. Znači, svakog poraza se uči? Da, kada imaš priliku, dok sam igrao, ok, izgubiš, ima sljedeća godina. Sada je, pratio si verovatno sezonu borca. Da, ja nisam rekao najavi, oprosti. Marko je inače trener košarkaškog kluba Borac iz Čačka i nešto ćemo reći i o tome. Ti si uspeo da obezbediš opstanak borca u ABA ligi, što je velika stvar, tako da nisam rekao ono što je trenutno aktuelno. Eto, kad si krenuo da pričaš, mi smo imali mnogo tešku sezonu, bukvalno cela godina je bila mnogo teška. I ja nijednog trenutka nisam sumnjao u svoje igrače i u sebe. Mislim da smo napravili veliki rezultat. Vera naspram sumnje, jel? Pa. Jel misliš da bez vere nema uspeha? Pa nema. Ako ne veruješ u nešto, sigurno ga nećeš. Ako ne prizivaš to, sigurno nećeš ostvariti. Ali šta ako si negativan, moraš da budeš stalno pozitivan. Ali znam, ali lako je verovati kad ti znaš da si jak. Ali kad ti vidiš da si slabiji, a moraš da veruješ da si jači. Pa dobro, ja se bavim, to je pedagoški isto, ja sam trener i moram da probudim, jel, ja kao trener, oni su svi već naučeni što se tiče, tehnički su obučeni svi. Dobro. E sad ja kao trener moram da izvučem iz njih maksimum. E to je poenta svakog trenera, to je posao u stvari svakog trenera da izvuče maksimum iz svoje ekipe. Ja sam u mojim igračima video ono što oni nisu vidjeli u sebi. Eto, i tako sam izvlačio, pokušavao da izvučem. I mislim da nisam izvukao skroz, jer smatram da smo mogli mnogo bolje da završimo, iako po onom šta smo zacrtali pre početka sezone, mi smo po tim ciljevima koje smo zacrtali pre početka sezone, mi smo ostvarili te ciljeve i možemo reći da je sezona bila uspešna. U svakom slučaju, u svakom čovjeku je mnogo veći potencijal nego što on prepoznaje. Upravo to. Ja bih tebe ipak vratio na ove igračke dane, pa ćemo doći i do trenerskih nekako tim redom. Ja se sjećam možda početak 2000-ih, Zvezda je bila u jednom katastrofalnom stanju i mislim da su se tad tek onako ulazili Radmanović, Vujanić, isto velike imena naše košarke, i da su oni igrali jednu, ti ćeš mi ispraviti ako grešim, jednu utakmicu za opstanak protiv borca. Ti si ih razbio na toj utakmici. Nije bila utakmica za opstanak, to je bio početak.
Mislim, to je moja utakmica, prekretnica moje karijere. Aha. U suštini, ja sam poslije te utakmice upao u žižu interesovanja, jer sjećam se vrlo dobro, moj otac je skupljao te isečke, pošto tad nije bilo interneta, nego isečke iz žurnala, da je Steva Karadžić, tadašnji trener Crvene zvezde, rekao igrač sa brojem 14 nas je, da se žargonski izrazim, razbio. Nije ni znao kako se ja zovem, jer sam ja direktno iz kadetskog sastava, u stvari iz juniorskog sastava, prešao da igram za prvi tim. Si imao tremu jer igraš protiv Zvezde ili si pa samo dobio nadahnuće? Pa kako eto, je kako se zove, to je opet, malo pre si me pitao za ove klince, to je to. Nema, ako pokažeš strah, znači izgubio si sigurno, ako pokažeš respekt, izgubio si. Ja nikad u životu nisam pokazivao respekt. Misliš da to važi za sve sfere života? Sigurno. Znači, nema straha? Pa nema straha, mislim, treba biti, kako da kažem, za sve sfere života. Nije baš između te ludosti i hrabrosti je tanka linija. Da, da. Ali ako veruješ dovoljno u sebe, nekad će ti se obiti o glavu, a nekad ćeš i, ali ako ne probaš, ništa nisi uradio. Da, ti si pokazao jednu veliku stvar koja može da bude lekcija zapravo svima koji ovo slušaju i gledaju. To možda mnogi ne znaju koji nisu pratili tvoju karijeru, ali ti si posle te utakmice prešao u FMP, koji je jedna, u tom trenutku, vrhunska ekipa, ili Refleks, kako se već zove. U svakom slučaju, tvoja karijera je krenula neverovatno i blistavo, ali tada se događa jedna strašna stvar, doživeo si saobraćajnu nesreću. Pa nije, ja sam, posle te 2000-te, ja sam ostao još u borcu, mi smo igrali, te godine smo ispali, trebala je Zvezda da ispadne, ali ispali smo mi i Beo Petrol, eto, tako da, i onda sam ja ostao u borcu i proveo tu još 2-3 godine i onda sam prešao 2004. Ja mislim, ali upravo kada ti se otvaraju velika vrata, da kažemo, ja sam posle te godine mogao da odem negde, međutim ja sam ostao u Čačku i igrao u drugu ligu. Znači, ja sam posle, to je bila tad Winston Juba liga, nije bilo Jadranske lige. Da, ali zapravo ti si rekao u jednom intervju da možda je to blaga stagnacija, ali kada bolje razmisliš... Sad sam to hteo da kažem. Da, znači, to je u stvari bilo dobro. To je neprocenjivo. Stvarno? Šta sam ja naučio u te 3 godine igrajući tu drugu ligu, jer mislim, kalio sam se u toj drugoj ligi i poslije toga kada sam prešao u FMP, već sam bio izgrađen igrač. Nije ništa moglo da me iznenadi. Alex Ferguson, kad je došao da bude trener Manchester Uniteda, prve 4 godine nije imao nikakve rezultate. Međutim, on je ulagao u akademiju, u te mlade igrače, i to su šefovi, predsjednik kluba, oni su to znali. Navijači su tražili ostavku. Međutim, pošto su oni znali šta on radi, zapravo držali su ga, i onda Ferguson izvlači zaključak i kaže: ulaganje u nevidljivo opravdava izostanak vidljivih rezultata. Zapravo, ti si bio u drugoj ligi, tu nije bilo, da tako kažemo, vidljivih velikih stvari, ali si ti nešto se nevidljivo događalo, to jest izgrađivao si se kao igrač. Možda su savremeni igrači nestrpljivi. Pa, to jest sigurno. Ti bi savjetovao uvek, jeli, da se... Pa uvek, ja savjetujem, pogotovo te mlađe igrače koji su iz Čačka, iz tih provincija, ne iz Beograda, jel? Ne možemo da se takmičimo sa beogradskim klubovima, jer imaju mnogo veće budžete. Sama pomisao da ti dete ide u Beograd ili da razgovor sa bilo kojim menadžerom ili direktorom neke, predsjednikom nekog kluba, to kod roditelja budi odmah želju da će ta deca biti Jokići, Teodosići i tako dalje, Micići. Međutim, ja smatram da nigde bolje nećeš naučiti sve to nego kući. Jer ćeš imati najveću podršku publike, jer publika će uvijek imati razumevanje za tebe. A i svoj si na svome. A i svoj si na svome. I kad sazriš tu, vrata će ti biti svuda otvorena. Da, i tebi su se ta vrata otvorila, opet te vraćam na to, i krenulo je sve kao u snu, da kažemo, a onda dolazi saobraćajna nesreća. I rekli su ti da više ne možeš da igraš košarku. Pa jeste. Ja sam iz te druge lige prešao da igram Jadransku ligu. Eto, bukvalno, ja i Đorđe Mićić smo zajedno u paketu prešli, jer smo se plasirali te godine dominantno sa borcem. Vratili smo borac u prvu ligu
I onda smo prešli u FMP i sve je krenulo sjajno. Ja sam čak i prvu svoju internacionalnu utakmicu postao MVP Eurokupa. I posle drugog ili trećeg kola, ne mogu sad baš, ja mislim drugog kola, igrali smo protiv Dinama iz Moskve koji je bio tad u tom trenutku svemirski tim, plaćen brdo para, mi smo pobedili i tu sam odigrao odličnu utakmicu i kada smo trebali da putujemo u Bugarsku, ja sam, ujutru smo nešto kasnili, ja i moja dva kuma smo bili u kolima i krenuli smo ka Železniku i bila je poledica neka na putu, ja sam zakočio i kola su nas bacila na stranu i imao sam saobraćajni udes. Mislio sam da mi nije ništa, međutim meni je kuk izleteo iz ležišta i ja sam otišao u bolnicu. Ceo dan je bila, baš je bio problem veliki da se vrati to na svoje mesto i sutran ujutru kad sam ustao, ja sam hteo odmah da ustanem, naravno, da ide, međutim oni nisu znali kako da tretiraju tu povredu, jer je to povreda kod starih ljudi, a ja sam bio sportista u punoj snazi i onda smo se odlučili da 6 nedelja ležim u krevetu, okrenut na leđa, bez ustajanja, odlaska u WC. I ja sam proveo 6 nedelja tu. Posle neke prve nedelje mi je došao jedan doktor i rekao mi da sigurno više nikada neću baviti košarkom. Tu dolazi na scenu tvoja psiha, tvoja snaga, ali šta si razmišljao tih 6 nedelja? Šta čovek u tom trenutku? Pa šta može, meni je taj doktor rekao mi je, sam sam ja bio u sobi, rekao mi je slobodno se deri, slobodno plači, radi šta god hoćeš. Ja sam uvek kada dođem u takvu situaciju sagledam da vidim, uvek gledam pozitivne stvari, nikad ne gledam negativno, tako da tako i u životu događale su mi se, uvek stanem, prvo razmislim, nikada ne žurim, da vidimo da li postoje, dokle god postoji promil šansi da može da bude, znači da postoji šansa, jel da? Tako je. Eto. I ti si u stvari se podigao posle te... Ja sam se podigao i... I napravio opet sjajnu karijeru. Vratio se te sezone i igrao tu sezonu. Znači ja sam odmarao 4 mjeseca, mjesec i pol dana sam bio u krevetu, mjesec i pol dana na štakama, mjesec dana trenirao i odigrao prvu utakmicu te sezone. Jesi li ti znao da ćeš se vratiti kada ti je lekar rekao da nećeš? Pa nije bilo sve jedno, ali da sam verovao, verovao sam. Da. A onda jedan od najvećih trenera u istoriji košarke, Kari Pešić, te zove u Gironu. Jer on je u tebi, on te posle zvao i u Zvezdu. Da, da. On je dakle čovek koji je tebe jako cenio kao igrača. Kakva je vaša bila saradnja? Kakav je on i... Pa eto, mislim, to je bila velika čast da se ode posle te sezone sa FMP-om. Znači, to je sljedeća sezona kada smo mi osvojili Jadransku ligu i kada sam ja i dobio poziv za reprezentaciju. Dobio sam poziv da pređem u Gironu, gdje je on bio trener. Neverovatno, to je ono dreams come true, jel? Kako se zove, snovi su se napokon ostvarili. Sve ono što si do tada radio, došli smo do toga, jel? To je španska liga, jedna od najjačih liga. U tom trenutku sigurno najjača, poslednje NBA sigurno najjača. Jer su tu igrali svi, i argentinski, i španski, i u stvari svi najbolji mogući igrači. Ja da pričam da sam u tom trenutku igrao sa Marga Solom, sa Gregorom Fučkom, sa Buci Tortonom, sa Nemeterijom, Viktorom Sadom, to su svi igrači koji su obeležili... Dobro, i da li si kad si došao tu imao strah i tremu? Pa nisam. Pa nisam, ja iskreno nisam, znaš kako je to bilo. Znali smo da je ACB liga jaka, i ja sam otprilike znao te igrače, ali nisi mogao tako da je pratiš kao što sad možeš da pratiš. Sad možeš sve da pratiš. Sve na dlanu, jeste. Ja kada sam se pojavio tamo, stvarno nisam, samo sam radio svoj posao, trenirao maksimalno onako kako sam ceo život to radio. I jednostavno nisam imao respekta prema nikome. I onda sam, mi smo imali neki, mislim, odličan, s obzirom da su u tom trenutku imali i Barcelona i Real Madrid je bio, ja mislim da su te godine svi španski klubovi osvojili sve u Evropi. Mislim, toliko je ta liga bila jaka, da. Ja sam igrao protiv svih najboljih igrača u Evropi. Stvarno nisam imao nikakvog respekta prema njima.
Jesi možda već imao respekt kada te Pešić zvao i kada se zainteresuo? Pa dobro, to da, to je, pa mislim, kad se javi tako neki, takav neki, da, takva da. Neka veličina, sigurno da, da nije ti sve. Posle te Pešić doveo u Zvezdu? Pa da, posle Girone, kada je on otišao iz Girone, promenio se trener u Gironi, došao je neki drugi trener i ja sam napustio Gironu, odradio jednu sezonu tamo u Menorci, isto u Španiji. I posle toga, kada se Pešić vratio u Crvenu zvezdu, on me pozvao i ja sam igrao za zvezdu. Tako da. Šta je osnovno što si naučio od Pešića? Pa on je čovjek koji 24 sata živi košarku. Je moguće? Da. Pa da. Mislim, to su ljudi o kojima suvišno je pričati. Mislim, njihovi rezultati, njihova dela, stoje iza njih i ja da pričam o njemu i o Željku Obradoviću, mislim, to je... Oni su maksimalno posvećeni onome što... Pa maksimalno posvećeni, oni to osjećaju, oni to znaju, oni su... Ne znam kako da kažem. Je li tu potreba napor i discipline ili oni prosto... Sigurno, mane, sigurno. Mislim, Pešić dolazi sa te... To je ta bosanska škola gde je trening, naporan trening, ali se isplati na kraju. A dobro, ako bi sad u tom stilu, a Željko Obradović... Pa Željko isto je trening, puno isto, treninga, da, puno treninga, ali mislim da Željko više obraća pažnju na detalje, kod Pešića je neka fizička sprema i naravno mislim da nemoj pogrešno me shvatiš, nije da ni on ne posvećuje... Jasno, oni moraju sve nego, u svemu. Da, dakle, ti da. Moraš da budeš tu, znači to je... Mislim, to su sigurno, Željko, sigurno broj jedan. Ma da, on je osvojio neverovatne stvari. Ali sam imao sreću da radim eto i sa Pešićem, imao sam sreću da radim isto i sa još jednim vrhunskim trenerom, Nevenom Spahijom, kada sam bio u Valenciji, tako da... I on je ta naša jugoslovenska škola. Jeste, to su sigurno mi... A po čemu se razlikuju naši treneri od tih, recimo, stranih trenera? Imao si prilike da radiš i sa Špancima i... Jesam. Jel ima razlike? Pa ima razlike, kako nema razlike. Mi osjećamo košarku, mi ovdje živimo za košarku i znamo je dosta. Nema nepoznanica kod nas. Ja sam često pričao da u košarci je malte ne sve otkriveno, znaš. Nemaš ti tu šta sad... da otkriješ. Poenta trenera je, u stvari cilj trenera je da to nešto nadogradi na tu ekipu i da ta ekipa funkcioniše. Da nađe ekipu koja će funkcionisati u tim nekim njegovim uslovima dobro. Da. Meni je omiljeni trener, pored ovih naših, ako naši izuzmem koji su mi broj jedan, ali jedan interesantan lik John Wooden, on je pokojni, on je bio jedan od najboljih košarkaških trenera tamo u studentskoj koleđu u Košarci. A inače bio profesor književnosti, možda ga zato i volim. Ali on je govorio zapravo da učio je svoje igrače da oni nemaju protivnika van sebe. Kaže, od drugog uvek uči, a pobeđuj sebe. To je otprilike ta tvoja priča. Da li si znao da ćeš biti trener kada si bio negde na vrhuncu svoje karijere? Pa ja sam znao da ću biti trener. Jesi to priželjkivao negdje imao umu? Jesam, želeo sam da ostanem u košarci, želeo sam da da ne pričam sad da sam mogao još da igram. Mogao si, ti si se vratio, nismo napravili ceo krug, ali ti si se vratio u Borac kao pravi lokal patriota i Čačanin da svoje iskustvo doprineseš. Jeste, da. Bio si kapitan. Jeste. Ja sam se vratio sa... Dve godine si igrao. Sa željom, da, sa dve i pol. Sa željom da vratim Borac tamo gdje mu je mjesto, da vratimo Borac u Jadransku ligu, jer je Borac klub koji ima tradiciju od 76 godina i to je... Značajna tačka u celoj Jugoslaviji, u Evropi. Sigurno. Mi nikada nismo bili prvaci, ali to je neka druga priča, neću... Ja se nadam da ćemo mi ispisati neke nove stranice istorije. To mi očekujemo od vas. Pa eto. Ali ti si se vratio da pomogneš kao kapitan? Ja sam se vratio da pomognem kao igrač, nisam uspeo kao igrač. Međutim, ono što sam ja zacrtao, mi smo to ostvarili. Borac je posle, ne znam, 30 godina ponovo član te najelitnije regionalne lige. Kako si odlučio da ti si bukvalno, što kažu, kao i Željko Obradović, sa treninga kao igrač postao trener? Kako si to prelomio? Kako se to dogodilo uopšte? Na nagovor ljudi iz kluba,
dali su mi dve opcije, ili da igram još malo ili da, da postane trener. Ja sam u dogovoru sa svojom porodicom da još malo svoje telo, pošto ja dajem sebe da malo svoje telo, da ne bi bio invalid na kraju karijere, jel? Da malo poštedim svoje telo i oprobao sam se da budem trener. Ta prva godina trenerska, mislim, imao sam sreću da sam sarađivao sa momcima sa kojima sam do juče bio na parketu zajedno. Ta prva godina je bila fenomenalna, gde van svih očekivanja ja sam sa jednom onako skromnom ekipom, mi smo u stvari sa jednom skromnom ekipom, napravili fenomenalan rezultat i bili dominantni u oba takmičenja. I zasluženo se plasirali u ABA 1 ligu. Da, vi ste tada bili u ABA 2 ligi. ABA 2 ligi, da, ubedljivo smo bili prvi i zbog korone i zbog svega nismo igrali play-off, ali ja mislim da smo zasluženo se plasirali zajedno sa Splitom u ABA 1 ligu. Da li je drugačija perspektiva košarke sa ove strane, out linije? To je nebo i zemlja. Stvarno? Pa da, to je... Jesi znao da je tolika razlika? Pa znao sam, ali nisam znao da je ovolika. Aha. Jer ti kao igrač imaš jedan zadatak, a ja kao trener sad imam... Mnogo više zadataka, da. Da. Da li je za trenerski posao neophodno stalno usavršavanje? Sigurno. Kako? Svakog dana. Uh-huh. To je moj trener Pešić rekao, uh-huh, svakog dana učiš nešto novo, svakog dana od svakog igrača možeš da naučiš nešto. Svaki taj koji dođe i kaže da sve zna, on je neznalica, eto tako mogu da kažem. Da, znači stalno iznova se uči, mora čovjek da bude potpuno otvoren. Tako je. Koji ti je najveći problem u trenerskom poslu? Da li je to motivacija igrača ili šta se događa kada stvari nisu pod tvojom kontrolom ili nisu onakve kakvima si zamislio? Ove godine sam prvi put došao u tu situaciju jer prošle godine kada smo igrali tu ABA 2 i KLS, uh-huh, sve je bilo bajno i sjajno, nisam imao nikakvih problema. Ove godine sam se susreo sa tim problemima da po jednim momentima vidiš da ne možeš, da ne možeš jednostavno. I dalje se trudiš, ali vidiš da ne možeš da dopreš do njih. I onda to su ti momenti u kojima ti učiš i stasavaš i postaješ trener. Ova godina je toliko teška bila, ali opet toliko i kako se zove neprocjenjiva, jer sam mnogo toga naučio, mnogo toga mi je jasnije sada. Iako dan danas ne želim da se smatram kao nekim, ja jesam trener, ali još uvijek nisam postao trener. Razumem, to je u stvari garant da ćeš postati trener, pa, to što si rekao. Počela je sjajna sezona, vi ste razbili Partizan u prvom kolu i bili ste prvi. Pa, ja sam se stvarno ponadao da će biti čudo. To je možda bilo najgora stvar koja je mogla da nam se desi. Zašto je to najgora stvar? Početak treba da bude težak, jel? Pa zato... Tako, zato što posle te utakmice javnosti, svi su, čak možda i igrači su pomislili da je to u suštini, a u suštini to nije bilo to. Jer smo mi posle toga imali jedan mučan period, jedno 3 mjeseca gdje nismo pobedili utakmicu. To je taj trenutak kada ti treba da motivišiš igrače. Nije lako, cijela situacija nije laka bila, rezultatski, finansijski i tako dalje i tako dalje. Navijači nisu bili tu, tako da kažem da smo napravili veliki rezultat. Bilo je mnogo teško, imali smo pomoć i podršku, bez nje sigurno ne bi napravili. I Željko je pritekao u pomoć, mogu da kažem, da nam je mnogo pomogao i on i Vlade Andrović. Su oni Čačani i oni mnogo vole Borać. Jel ti pomaže Željko savjetima u smislu zanatskom, trenerskom ili da? Svaki put on je nesebično mi pomaže. Svaki put kada ga okrenem on mi da po neki savjet i mislim da je to privilegija koju nema niko. Mislim, sigurno ima, ali mislim da je to privilegija koju dosta trenera priželjkuje, ali nije... Dobro, to svakako i zaslužuješ i u svakom smislu te reči. Ali ja mislim da svaki posao koji čovjek radi, ako ga shvata, meni se čini da ti tako gledaš na svoj posao, ako ga shvata kao čast, dužnost i privilegiju, zapravo ne može loše da radi taj posao. Za tebe je verovatno i čast i privilegija, ali i dužnost da budeš... Jeste, ja imam, zacrtao sam neki cilj da
od borca napravimo jedan stabilan klub, ovaj, što da ne, ja nikada neću ovaj, da kažem sad da ću ja sljedeće godine da se borim ovaj, za opstanak, nego ću se boriti da... Za titulu. Da, pa tako. Nego šta, tako. Postoji još nešto što pokazuje taj tvoj hrabar ili hrabru dimenziju u tvome karakteru, a to je igrali ste polufinale, došli ste dakle, među četiri najbolja srpska kluba i tada zaista nešto što je sjajno i za našu košarku i veliki tvoj gest, ti si pustio, da kažemo, klince koji imaju 17 godina u polufinale da igraju. Da, nisam ja pustio, ja nisam pustio. Dobro, izveo si ih na teren. Ti momci treniraju ovaj, kako se zove, sa prvim timom, tako da... Ovaj, mi smo odlučili u jednom trenutku da ovaj strance jel ovaj pustimo i onda smo htjeli da damo šansu našim mlađim ovaj igračima i kao što znaš ti borac je posle 20 godina opet prvak u nekoj mlađoj kategoriji. Jest. Posljednja ta generacija je bila generacija Uroša Tripkovića, Dragićevića, Marića, da. Baneta Mujićevića, pevača i tako dalje, svih tih igrača. I od tih igrača ostali su samo Rasko Dramićanin i Marić u borcu. Aha. A ovi ostali igrači su otišli iz borca, nisu prošli kroz... Nisu prošli kroz prvi tim, kroz prvi to hoćeš da kažeš. Da. E sad ja ne želim da napravimo, istu grešku, ja želim da ti momci koji su prvaci, zasluženi prvaci, jer su tokom cijele godine Srbije, jel tako? Prvaci Srbije, predvođeni odličnim, sjajnim trenerom Milošem Pejanovićem koji odlično radi svoj posao. To je juniorska ili kadetska? To je kadetska selekcija. Selekcija. Oni su prošle godine bili pionirski, ne znam, na tom kupu su bili drugi u Nišu i ove godine su bili ubedljivo prvi i toku sezone i na tom finalnom turniru u Čačku su, čini mi se, na iznenađenje svih pobedili i jer su sva deca, mislim da samo jedan momak nije iz Čačka, sva ostala deca su iz Čačka. Jer mi ne možemo da se takmičimo, ja opet pričam o tome i borit ću se sa tim. Borit ću se sa decentralizacijom košarke, da ne može sva košarka da bude u Beogradu. A nije zdravo za... Nikako nije zdravo. Ni za koga, ni za Beograd nije zdravo. Nikako nije zdravo. Sastavi Mege i Crvene zvezde i Partizana su mahom od svih klinaca iz cele Srbije. Iz cele Srbije, da. A naši klinci su kao malte ne, svi rođeni Čačani. Da, možda mnogi ti koji pređu u Beograd i tako dalje i izgube svoje karijere jer se možda i psihički ne snađu. Ja znam. Emotivno. Ti si prošao. Da. Ja znam. I to ne može niko da mi kaže. Ja sam imao tu sreću da sam ostao u borcu. Iako sam posle To je te dve godine koje si igrao drugu ligu. Tako za koje si mislio da je stagnacija, tako a nije je. Bila. Tako je. To moraš da objasniš ovima mlađima. Ja to pokušavam. Mislim, imaš tu pritisak, mnogo veliki pritisak roditelja u ovom trenutku, jer svaki taj klinac koji se pojavi, koji je MVP u toj mlađoj selekciji, jeli? Oni već vide da je on Jokić. Da je to. E, međutim, to nije to. Ja sam Mi smo malo prepominjali, izvini što te prekidam, naša generacija je imala, ja sam igrao sa njim, Vladimir Admanovac, koji je davao po 70 poena kad smo mi bili 7. i 8. razred. I, nažalost, mi smo ga svi vidjeli u reprezentaciji, ali nije došao, neku sad veliku karijeru. Vanja Grbić je to lepo objasnio, ne znam da li si gledao taj, ja sam video, to je bilo i na Twitteru, taj klip gdje deca do 15. godine treba da se igraju, a ne da igraju za rezultat. E, ali moram nešto da te pitam, deca do 15. godine treba da se igraju, ali da li možda možemo da kažemo, sad je ovo moje pitanje, ja to ne znam, da li vrhunski igrači, da li su i oni zapravo igraju? Da li, dakle, oni najbolji igrači su najbolji baš zato što sve shvataju i kao igru i kao geg, recimo i taj Teodosić koji ima taj geg, koji ima taj, kada dođeš, tu igru, jel? Kada dođeš, eto ja da ti objasnim kako to ide. Aha. Pošto ja dolazim iz jedne skromne porodice i kada sam uspeo da zaradim dovoljno novca, ja sam počeo da se igram. Aha, tada si, a to je u stvari garant da ćeš biti vrhunski. Dotad moraš krvavo da radiš i da, kao što je Vanja Grbić objasnio, da bi ta medalja koju ti osvojiš sa 15, kada je osvojiš sa 25, će značiti nešto.
Jer mi smo ovaj, ovo je jedan veliki biznis i mi smo entertainment, jel? Mi smo zabava. Zabava, da. Bukvalno, da. Eto, tako mogu da kažem. Da, ali postoje tu i mnoge druge... Naravno. Da. Znači, pričaš o tome da li se ti igrači, naravno, oni se igraju sad jer mogu... Dakle, ali da li čovjek daje najviše kada je tako opušten i kad se... Pa sigurno. Kada nemaš ovaj... Pritiske. Pa pritisak, kad nemaš ovaj, sigurno da ćeš da se opustiš i da uživaš u tome. Da. To je velika stvar. Da. Dobro, ti si dakle na svom tasu u karijeri imao tu krvavu borbu i protiv sebe i protiv spoljašnjih okolnosti i saobraćajne nesreća i druge sredine. Ti si bio čak i u Bugarskoj i u Rumuniji i u Španiji. Ne znam gde si sve bio. Jeste, moja karijera je ovaj, dugačka. Nakupio sam dosta iskustva. Da, s jedne strane taj napor i podvik i težina, a s druge strane ipak ta igra i ta želja da se nadigravaš. Jest. Tako da, zadovoljan sam svojom karijerom i... Ali moram nešto da ti kažem, ti si tek na početku svoje karijere. Mislim, na početku trenerske karijere, tek si počeo. Nije lako, ali daj Bože. Nije lako, ali izazovno. Ja poznajem dosta ljudi koji se stvarno razumeju u košarku i oni u tebi, zaista, ovo nije nikakvo laskanje, vide veliki potencijal. Oni kažu da ćeš biti veliki trener. Mislim, ja im želim da se to ostvari i da to bi bilo najbolje da učiniš sa borcem, što se mene tiče. To je moj cilj. Hvala ti mnogo, Marko. Bilo mi je stvarno uživanje da razgovaram sa tobom. Nadam se da smo našim gledalcima otkrili kako jedna karijera koja uz puno volje, truda i vere zapravo može da dostigne vrhunce. Hvala tebi na pozivu. Nadam se da će tribine sljedeće godine biti otvorene i da ćeš... Pazi, mi ćemo dolaziti iz Beograda, da znaš to odmah, mnogi, imam ja drugare, mi ćemo dolaziti na utakmice u Čačak, samo da nam to dozvoli. Hvala na podršci i da dođete da vidite kako izgleda magija u hramu kraj mora. Tako je, poštovani gledaoci, pozivamo vas da pratite karijeru Marka Marinovića i naravno utakmice borca iz Čačka, jer to je ono što srpska košarka zapravo... Taj temelj na kome se ona gradi već decenijama upravo potiče u tim manjim sredinama gdje su ljudi iz malih sredina dostizali, da tako kažemo, najveće visine u košarci, svjetskoj, evropskoj naravno. Zato vas pozivamo da pratite i Markovu karijeru i borac iz Čačka. Sigurno ćete nešto naučiti, sigurno ćete dobiti kao povratnu informaciju nešto što može da učini kvalitetnim i vaš sopstveni život.